Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Bojan i ja smo razgovarali, ali je moja želja bila da dođe ovde. Želja mi se ispunila, a to je bila prva želja. A druga, kada smo prvi put razgovarali, on je rekao da vi dolazite u utorak, sredu, utorak dolazite iz Beograda, iz Smedereva i da sačekamo da vi dođete, jer je meni, ja sam želeo da budete oboje. Hvala vam puno na tako pozivu. Da, evo, i još jednu stvar da vam kažem. Ja sam novinar koji, kada osjeti da je nešto značajno, da je nešto posebno, onda sam obuzet, tokom noći razmišljam šta ću, kako ću. Angažovan sam i ovo je za mene izazov. Dakle, razgovor sa vama je pravi izazov, jer je preda mnom čovek kojim, ne Pirot, ne ja, ne ovoj mediji, ne Srbija, treba da se hvale i ponose, pa ajde, reći ću zašto da ne, Balkan, Evropa i tako dalje. I sam Deloitte, verujte. Da, i sam Deloitte, bravo. E, Bojane, zato sam ja hteo da Bojana bude tu u situacijama u kojim će biti važno. Ti znaš, obično žene da reaguju. E sad, moram da vas pitam, pitao sam vas i u redakciji. Da. Bojane, jesi ti provjeravao ko se zove Bojana, pa ste se sreli ili kako je bilo? E, prvo smo se sreli, pa smo posle provjeravali. Da, upoznali smo se na fakultetu, ono, to je bila treća godina, onda smo imali neka predavanja zajedno i tako, ono, na pauzi počeli da pričamo i eto, priča i... Dobro, ti si pre toga... Znači, oko gde je? Pa naravno, pa tako je počela priča. A vi? Pa ja sam slučajno sela pored njega. Slučajno? E sad priznajte, snimamo. Ne, priznajem slučajno, odnosno on je slučajno seo pored mene. Da li je Bojan slučajno? Da budem preciznija. On je Piroćanac, ništa ne radi slučajno. To je tako. I onda smo tako počeli da razgovaramo i prvo smo se upoznali, vrlo je bilo interesantno što je on rekao pri upoznavanju, ja sam Bojana, onda sam ga ja pogledala i rekla, pa ja sam Bojana. I u stvari to je bila slučajnost, ali ovako vrlo bitna slučajnost. Da. Za naš budući život. Vidite da slučajnosti u stvari nema. Nisu slučajne. Upravo to. Verujete li u sudbinu? Pa da, u neku ruku da. Ja mislim da je ovo sudbina. Da, obično nam to ljudi kažu. Je tako? Da. Bojan je otišao da studira deto odavde, koncentrisan, i pretpostavljam da, s obzirom da je bilo tek u trećoj godini, da je u trećoj godini počeo da baca oko leva desna. Da se opustio malo. Bio je fokusiran, svi smo bili u prve dve godine fokusirani na školu, jel? Da. A onda su se bitne stvari dogodile. Odnosno, počeli smo da studiramo zajedno, da učimo zajedno. Prvo smo se družili, jel? A onda je to preraslo u neku dugoročnu ljubav. A onda je Bojan predložio kafu, pa možda pozorište ili ne znam šta drugo. Gde ste prvo izašli zajedno? Restoran Kovač. To da, i posle koncert Gypsy Kingsa. Da. Posle me je iznenadio i pošto ja jako volim u to vreme, danas volim Gypsy Kingsa i volim tu muziku, on je, da bi me iznenadio, kupio karte do kojih je bilo jako teško doći. E, tu je sad ono opet naša piroćanska i prvomajska priča isto. Pošto je tad ona je jako vola Gypsy Kings i to, ali su ono karte, bilo jako teško doći do karate i onda Gypsy Kings, da. I onda, pošto mi se samo jedan koncert imali. Da, i onda sam ja otišao do Mikice, direktor robne kuće, prvo Đorđevića, da. I on je u to vreme mogao sve da završi. Mikica je mogao Gypsy Kings da vam dovede kuću. Tako da je to, uspio sam da nabavim karte i to je ono, tu sam dobio poene kod nje. Dobro, prvi maj je tad bio prvi maj. Da. Dobro, završili ste pretpostavljam fakultet zajedno? Da.
I onda smo došli u situaciju... Ajde, da, sad ženske priče, malo. Da, malo ženske. Da bi on trebalo, da bi sad ja trebalo da se vratim u Smederevo, a on bi je trebalo da se vrati u Pirot, jer ga je posao čekao ovde. I onda je bilo, kako ćemo sada? Hoćemo li, kako ćemo da nastavimo da se zabavljamo, jel? I onda je bilo, jedno rešenje je bilo, pa znaš šta, već se zabavljamo dve godine. Pa ko je predložio? Pa... Bojan ili Bojan A? Pa Bojan. Naravno. I, tako da je, i onda sam ja rado pristala na to, normalno. I eto, tako smo počeli zajednički život. Živeli smo, ne znam da li znate, ali živeli smo mi u Pirotu tri prve... godine. Tri godine. I si pa nam se rodi u Pirotu. Aha, da. A, pa da, ti si tu, izvini, da. Ja tebi na ti, gospođe, da. Ne, možete, slobodno. Da, ti si tu radio? Jeste, radio sam tri godine i da. Živali smo zajedno u Pirotu, čak i ona počela da radi ovde u Zavodu za zapošljavanje. Da. Ovaj, i onda posle, baš imao sam ja tu neke planove i tako dalje sa tom firmom gde sam radio. Radio sam u firmi ovoj MKS sa Mitkom. Mhm. I ovaj, imali smo tu neke planove i tako dalje, međutim posle bombardovanja i tako dalje, i stanje ekonomije i sve, to se malo, da kažem, sa jedne strane se malo, ti planovi su ono, malo bili nerealni u tom trenutku, a sa druge strane sam opet dobio neku ponudu iz Beograda, opet od nekog Piroćanca, Sveti Ivankovića. Ko se do, sveti kako da, Sveti Ivanković, kako da, se zvaš ono firma gde radi? SDC International. Sveti Ivanković je ime bio. Tako da sam ja dobio ponudu od njega da idem za Beograd i onda smo rešili da odem u Beograd i onda smo posle ostali tamo sve do odlaska u Ameriku. Da. Deca su... Sinam se rodio u Pirotu. Pirot se je dobro. Da. Imamo, imamo jedno dete. Sad je lakše. Da, da. Dobro, šta ste vi znali o Pirotu? Ništa. Gotovo ništa. Ja sam u stvari u tom nekom periodu zabavljanja, ja sam došla jednom u Pirot i posetila sam Bojana i njegove roditelje i brata. I, ovaj, i jako su me lepo primili i Bojanovo društvo i moj prvi utisak je bio izuzetan. Gostoljubivost, prihvatanje ljudi koji su došli sa strane. Jedini moj problem u tom trenutku, svi su sa mnom komunicirali, jel, normalno, međutim, kada sam slušala Piroćance, druge kako pričaju, meni je to bilo malo neobično, nisam mogla baš da razumem, ali vrlo brzo sam se prilagodila i usvojila pirotski ajde. Jezik, tako da ja one, rado pričam pirotski. To je stvarno fascinantno, ona da. Je vrlo brzo počela sve da razume i čak i ja i dan danas ona koristi ono pirotske reči u da. Svakodnevnom govoru. To ću da vas kasnije prozovem, ja malo tamo. Može, da. Može slobodno, da, da. Selo Izvor, to je tu. Evo, juče, prekriče sam bio tamo. Gorela je kuća, ne znam, možda si video, radio sam izveštaj na ulazu sa desne strane. Izvorci su, mi to kažemo, građanje, Izvorci, Njilčanje, tu su blizu, neki od njih rade u Pirotu, to je kao na Banovom brdu živite, a radite ja. Negde čak ja. I dalje. Da. Tako da jeste Izvor doživjeli kao jedno fino mesto gde, gde čist vazduh, gde, kako se, jer vama nije bilo kao Pirot, pa Izvor. Kako ne, ste... ne, meni je to jednostavno celina, to je jako blizu. Bravo, zato sam i, rekao. Da, meni Izvor je prosto celina. Drugo, ja sam, Bojanova baba je, nije dugo živela, kad sam se ja udala za Bojana možda samo dve godine, ali je Bojanov deda, imala sam prilike da provedem malo više vremena sa njim i ja sam jako volela Bojanovog dedu i jako smo se dobro slagali i uvek mi je bilo, čak i kad smo se ocelili u Beograd, on je vrlo često znao da pozove i kaže... Boke, samo da te čujem. Samo da čujem jeste da. Kako raboti snata. Da, da, kako rabotiš, Boke. Samo sna, da te čujem. Snata. Da, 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 da. Tako da, ja zaista i mnogo prijatelja sam stekla ovde. I ja rado dolazim u Pirot i rado se družim. I baš ovako, Pirot, evo da kažem, nosim u srcu isto kao i Smederevo. E sad...
vi ćete biti neki naš zaštitnik s obzirom da nas ubijaju ovim vicevima. I ja obično, ja tu se svađam. Ja se svađao sa Tomom Panajotovićem, svađao, sukobljavao, da. Koji je, da tako kažem, inicijator toga. Tako da uvek kad nešto čujete, ma Jokbre nije tako dobri ljudi. Da, da. Pa ne, ovaj, moja svekrva, da, ima jedan dobar vic koji ja jako volim, ali moja svekrva kaže, nismo mi, ovaj, nismo mi škrti, mi smo samo racionalni. Tako, ja to govorim, bravo, ja to govorim. Mi smo, znate kako, aj samo još to, ovaj narod ovde naučio da živi s malim. Da, da. I onda, ako se nešto pojavi, 3 kila paradajza, a imam 5, ova dva ću da sačuvam, možda dođe vreme kada će biti, eto, tako da ste vi u Bojanu videli jednog racionalnog, da, sigurnog muškarca koji će vas povesti kroz život. To je istina. Vidite kako sam vas doveo da te istine. To je istina. Da. Mada suviše racionalnog. Kad pričamo o šopingu i tim stvarima, bude tu rasprave, bude tu rasprave. Ja sam se predao, kad moja supruga i čerka idu u šoping, ja iza njih idem, nešto gledam, ali ne utičem uopšte. Jer... Meni je malo vremena mu je trebalo. Zato što ja niti imam vremena, niti volim da sad, pogotovo u Americi, ono ima 20 kartica i ne znam šta i to treba plaćati svakog meseca. Ovaj, račune i sve to, i to je sve ona preuzela, ona je znači finansijski u našem... Ovaj, ja sam predao sve ključeve financije. Tako da ja sad i ne vidim šta se dešava. Lakše ti je tako. Čak smo došli u situaciju da ja ovaj, za njega kupim, ja mu donesem, naručim, donesem, probaj ovo, ovo ti treba, super. I on kaže, baš je dobro. Znate ukus njegov? Apsolutno. Apsolutno, teget boja, moja boja. Da. Ono znaju veličine i sad u Americi su te neke veličine druga za košulje ili ne znam šta je drugačije. I ja, evo, samo pitaš koji broj nosiš, ja ne znam, ona zna. Bojan je rođen, odrastao u poznatoj porodici. Pravda, Ćirić je bio, ti znaš da ti je tata bio prvo golman? Znam. Da, bio tamo u Izvoru, pa onda došao je tu u 1. maj, Toma Kostadinović, njegov direktor finanski, moram da ga pomenem, Toma Duka, ga je voleo kao sino, pravda je bio u njegovoj službi, pravda je bio futbaler koji je mogao da trči od sad pa do sutra popodne. Da. On je imao toliko... ja sam pisao nekrolog kad je umro. Da. I nosim ga, i njega i Kiku nosim na jedan način, pošto je moj otac bio futbaler. Ja sam slab na radnički, na futbal, na ljude, da, sve njih znam. Tako da Bojan je, Kika moja školska, skromna, divna žena, Bojan je nije moglo drugačije nego da iz takve kuće izađe ovakav čovjek. Upravo sam to htjela da kažem. Nije ovo marketing, nismo se... Ne, daleko od marketinga. Ja zaista i moj svekr i mog svekra jako cenim i poštujem. To vas još nisam pitao, kaže se Bojan odveli u Smederevo. Završite prvo to. Da, jako ih cenim i poštujem i jednostavno su oni jednako tradicionalna, zaista u današnje vreme reći normalna porodica. To je vrlo važno, možda je ta reč, ali zaista su svoju decu vaspitali u duhu ne tradicije, nego u duhu porodice. I da su u stvari i Bojan, a i braca, zaista ovaj, kada se Bojan oženio, ovaj, zaista rekao, ok, ja sad imam svoju porodicu, ja sam sada odgovoran, a verujte, to se nosi iz kuće. Šta vam rekoše Smederevci kući? Gde bre nađe to piroćanca? Postoji jedna anegdota. Ali ima anegdota za njenog brata, to je interesantno. Da, vrlo je interesantna anegdota. Ako očiš. Ajde. Pa dobro, mogu, da. Bojan će da dopuni. Moji roditelji su upoznali Bojana i bili su ovako jako, rekli su, on je zaista jedan divan mladić. Međutim, moj rođeni brat je 93. se ocelio u Kanadu. I to je bilo onako malo vreme kada on nije mogao da dolazi iz Kanade u Srbiju. I onda sam ja njemu rekla, odnosno moj tata ga je probudio i rekao mu je, znaš, Bojana se udaje.
za ovog dečka s kojim se zabavlja, za Bojana, i živeće u Pirotu. I moj brat je malo bio šokiran i prošlo je jedno desetak minuta, 15, i zvoni telefon i ja se javljam i moj brat ovako kaže: jesi ti bre normalna? Mesto da ideš u Pariz, u London, ti ideš u Pirot. Evo ruka! I međutim, onda je on došao i upoznao Bojana i tu se sve okrenulo za tri. I brat je rekao, idi odmah u Pirot. Ne, i tu se zaista sve okrenulo. A na kraju smo završili u Njujorku, tako rekao. Da, da. Okrenulo se u smislu da je više voleo sa Bojana u nekom trenutku nego mene. Pa tako je, to tako je. Verujte, istina. Deca su se izrađala, podigli ste ih. Da. Kako se zove stari? Miloš. Miloš i Anja. I Anja. Ana. Anja. Anja. Anja, bravo. Da. Dobro, i gde su bila deca kad ste već bili na korak da odlučite da idete preko bara? Pa deca su bila onako interesantne godine, znači Miloš je bio 12-13 godina, da, baš nezgodne godine. Anja je bila, znači šest godina, da. Da, Miloš 12, ono 6, da. Tako da, i, pa to je ono, to je stvarno bilo interesantno, ja kažem ono, kad, evo, sudbina o kojoj vi pričate i tako dalje, mislim kako se sve to desilo, ja gledam nešto na računaru i vidim kao traže neki oglas iz inostranstva gde traže neku ekspertizu koju ja imam i tako dalje, kažem Bojani, kao, ej, pazi, vidi ovo, a pazite, mi u tom trenutku imamo super život u Beogradu, znači ono, imamo, uspeli smo sami sebi da obezbedimo stan, znači kupili stan, vozili dvoje kola, sasvim pristojno živjeli i tako dalje, znači nismo imali dobre posle, znači nismo imali stvarno nikakav razlog da se kažemo, ej, idemo u inostranstvo, nismo čak to razmišljali i onda kažemo, ej, vidi ovo kao interesantno, da li da se prijavim. I ona kaže, aj kao, prijavi se ono kao, i pa, to je sa sube, ja sam mogao kažem, dobro, aj neću, nije bitno. I ja se u stvari ono kao prijavim, ono kao da sam zainteresovan, i mi u stvari, to je bilo neposredno pre odlaska u Kanadu, pošto smo išli turistički u Kanadu kod njenog brata na nekih mesec dana, ništa od toga se ne dešava, mi odemo u Kanadu i ja dok smo bili u Kanadi tih mesec dana, oni kontaktiraju mene i kažu, e, kao, prijavili ste se, mi smo zainteresovani da uradimo intervju. Okej, okay, uradimo intervju, uradim ja intervju iz Kanade. Okej. On kaže, dobro, sad imate još jedan intervju, pa još jedan je bilo, je tri, četiri intervju u roku od nedelju dana sa različitim ljudima. I kaže, mi bi vama dali ponudu. Sve se dešava dok smo mi u Kanadi. Na odmor. Znači, mi otišli na odmor, vratili se, ja sam imao ponudu da idemo u Ameriku. I to je bilo to, mislim, to je bila isto i anegdota, ono, pošto sad mi nismo znali, oni su pitali ono koliko je para tražite ili ne znam šta, i sad mi nismo znali, ali ovi iz Kanade, oni su imali neki osjećaj, opet su tu blizu i tako dalje, da. Kažemo, traži toliko, kaže, ja ću da tražim ono, više. Mnogo više od toga što su ovi rekli. I ja kako sam im rekao, oni su rekli, može, pristajemo odmah. Tako da smo i tu ono dobili stvarno odbilo. E to Deloitte? Ne, to je bio Capgemini. A, da? To je bio Capgemini, to je isto konsultantska kuća, globalna je, ali sa sedištem u Francuskoj. To je Francuska, da. Stiglo za Bojana. A šta ćemo sa Bojanom? Pa možeš. Pa u principu ona je radila u Narodnoj banci, onda mi kad smo rešili da idemo, onda je ona uzela neplaćeno tipa dve godine u Narodnoj banci, onda smo mi rekli, ok, idemo, probamo, ako ne uspemo, ona se vrati, opet ima posao, ja uvijek mogu da nađem posao, i tako smo mi otišli, onda kažem, nije. Mi smo imali jako dobru poziciju, nismo mi tu neki veliki rizik napravili, naravno, jer ona je mogla se vratiti na svoj posao, ja sam mogao da nađem posao, imali smo stan u Beogradu. Je bilo rizika. Znači, bilo je ono, a ja sam uvijek za to, kad ti se otvori priliku u životu, ti imaš dve stvari, znači ili ideš, uzmeš je, kreneš pa šta bude,
ili posle 20 godina ćeš da kukaš i da kažeš, e, da sam tad išao, onda ko zna šta bi bilo. E, ja tu drugu varijantu ne volim uopšte. Znači, šta god je, idi napred i to je to. E, kako je Bojana, kad ste došli, Bojana, kad ste vi našli posao, kako bilo? Pa, Bojan radio, pa kasnije? Da, pa nisam mogla da nađem posao. Da, to je američki sistem, ti sa tom nekom varijantom ti ideš na tu neku H1B vizu, H1B, gde ja radim, imam pravo da radim, ali ona nema pravo da radi. Tako da, u principu, i sada sledeći korak je da ti apliciraš za green card, to je ono, da kažem, stalna dozvola u Americi. U tom slučaju ona ima pravo da radi i tako dalje, međutim taj proces traje skoro 5 godina. Tako da je to prošlo tih 5 godina, mi smo dobili green card i onda posle green carda imaš još 5 godina dok ne dobiješ državljanstvo i to smo dobili, ali poenta priče je da ona nije mogla da radi prvih 5 godina, ali to je bilo dobro za bilo decu. Jako dobro za decu, tako da je... Deca, škola, sve ste smestili gde treba. Da, deca škola, ali je deca nisu znala jezika, nije bila mala, onda je to bilo značajno da ja sedim kod kuće i sa njima radim. To je baš odgovaralo tih 5 godina da se oni prilagode, da nauče jezik, da nauče kako sistem školstva funkcioniše, da Bojan je onda krenuo da putuje. I onda je i to bilo značajno, zato što je on putovao, recimo, imao je neki projekat u Indianapolisu ili nekom drugom gradu u Americi, onda on ode u ponedeljak ujutru i vrati se u četvrtak uveče. I tako 6 meseci. I tako, recimo, 6 meseci. I onda je bilo dobro, da, bilo je dobro da ja budem sa decom. I u stvari mislim da su da deca nisu bila ispuštena u tom trenutku i da je baš bilo značajno da ja... A u Americi? U Americi. Ali evo recimo, to je sad interesantno gde svi kažu, e, idem sad u Ameriku i ja sam završio posao. Nije, ne Ameriku, nego bilo gde, Evropa i tako dalje. Nije to baš, recimo mi, evo sad tu ta neka priča 5 godina, ja sam imao, bez obzira što je moja plata bila velika i tako dalje. Izvini, dosta je pitanje bilo baš u tom smislu. Kako otići i kako se tamo snaći u startu? Upravo ovo što pričate, sad to je odgovor našim posetiocima. Pa da, znači, pazite, prvih 5-6 godina je... Aj sad ja ne mogu da kažem da je bilo teško, ipak sam imao veliku platu, ipak sam imao dobru platu, ali to je New York. Znači, New York je užasno skup grad i tako dalje, znači ono mi... To ću posle da vas pitamo o životu. Mi što kažemo, tu ima jedna, ono, da kažem, šala, nije šala, ti kažeš, ja kad se prvo probudim, ja moram da imam, ne znam, 5, 6, 7, 8, 10 hiljada na računu, za taj mesec, samo da ono radi troškove, pa posle ono. Tako da mi tih prvi 5-6 godina, obzirom na taj neki nivo životnog standarda koji smo mi dostigli u Srbiji i tako dalje, mi ništa nešto mnogo bolje nismo živjeli u Americi nego što smo živjeli u Srbiji. Mislim, sad je to drugačija priča, ona radi, ja sam došao gde sam došao i tako dalje. To se na kraju isplatilo, hoću da kažem da ta priča samim odlaskom tamo, ne, vi niste završili posao, vi tek počinjete iz početka. I to su godine, znači nije to sprint, znači nije sad ćemo mi za godinu dve da postanemo to, to traje. Mislim, dešavaju se stvari. Tako je. Znači, da. I prošle 5 godina i onda je Bojana izašla da traži posao, odnosno da bude konkurentno negde. Da. I to je bilo teško. I kada smo dobili green card, bilo je teško naći posao, posebno u Njujorku. Ja sam dobijala razno razne ponude, ali znate zašto je teško? Zato što ja sam prvo imala 15 godina iskustva. Onda za tako neke pozicije za koje sam ja konkurisala, to su već bile neke seniorske pozicije, ja sam, onda se tražilo američko iskustvo. Bez obzira na moje iskustvo iz Srbije, onda su oni tražili da ja njima dokažem da ja imam američko iskustvo. Jer kad vi dođete s fakulteta i kad počinjete, kad ste mladi, vi možete da dobijete posao lako.
ali kada dođete u nekim ozbiljnim godinama sa nekim ozbiljnim ekspertizom ili sa ozbiljnim iskustvom, onda je to malo teže. Odnosno, možda ga dobijete, ali da imate američki rezime, a ona ga nije imala. A ja ga nisam imala. Vi ste imali beo papir. To je baš on, a opet sa druge strane, čak i ako hoćeš da radiš na nekoj poziciji koja je, da kažem, ispod nekog tvog nivoa gde si ti sad ili tako dalje, oni onda kažu, ne može, ti si overqualified, previše kvalifikacije imaš. Ja sam to tako isto doživjela. Tako da, bukvalno si u nekoj zoni. I onda isto moram da ljudima kažem, jel, da je slična situacija kao i kod nas. Ne slična, ali imate, ako imate preporuke, vi ne možete da dobijete posao ako ne znate posao. Ali ako imate neku preporuku, da vas neko preporuči negde, a znate dobro, posao, a znate kod posao. Nas ima preporuka, a ne znaju to posao. Sam htjela, da, to da. Sam upravo htjela da kažem. Bravo. Ne u tom smislu. Preporuka je samo preporuka, znate, ja poznajem nekoga, taj neko je odličan, i otvori vam vrata da dobijete intervju za posao. Sve ostalo ne može. Znači, i zavisi od vas. Zavisi od vas. Tako je. I ja sam, upravo se to dogodilo, Bojanov kolega iz Deloitte, sa kojim je Bojan radio, je postao kao generalni direktor ovde sada, u ICBC banci, to je kineska banka, najveća kineska banka na svetu, ne kineska, nego jedna od najvećih banaka na svetu po svojim prihodima. I, bravo, da. I onda se otvorilo mesto, za, imali su oglas za otvoreno radno mesto i Bojan me je preporučio. Rekao je, da, ali evo moja supruga je baš ima te kvalifikacije, ako bi želao da je intervjuješ. I naravno, ja sam isto prošla, tamo su jedno tri, četiri intervjua sa različitim ljudima. I ja sam prošla taj intervju i evo, još uvek sam u istoj banci. U toj banci. Da, i čak sam dobila tu poziciju koja je isto neka izvršna pozicija i zaista sam zadovoljna. Nije MVP? Ne, nije slučajno. VP. Pozicija vice president, da. Ali je Bojan, to da. Sam različit. Kad se pojavio Deloitte? Posle koliko vremena? Pa dve i po godine posle, 2013. Znači negde u maju. Ja sam tad bio na nekom projektu, radio neki projekat u Engleskoj. I došla je ponuda, znači ono Deloitte, čuli su i za mene i za neki tim isto. A kako se to čuje za tebe? Pa to sve ide, evo ovako, na primjer, ja radim sad neke projekte kod nekih klijenata, odrađujem te projekte i tako dalje i... Rating? Uspešno odrađujem. Ne, rating, nema tu nikakvog ono nekog zvaničnog rangiranja ili nešto, nego jednostavno ja radim projekat za klijenta. Klijent bude super zadovoljan, ja ga radim kao Capgemini, na primer, klijent bude super zadovoljan i tako dalje, sutra dođe Deloitte, radi neki drugi projekat sa njima, ali klijent kaže, vidi, ima tamo neki super lik, i tako dalje, oni čuju, to proslede dalje i onda rekruteri te nađu, a i generalno tamo je headhunting, nešto, neka profesija gde se, kažem, sve firme se trude, odnosno plaćaju te firme da im nalaze ljude koji bi mogli da dovedu svoje timove. Tako da, eto, ja sam dobio tu ponudu, ponudu za intervju, pa onda opet serija intervjua i tako dalje i na kraju sam dobio ponudu da pređem tamo. E, to je sad interesantno. Ja sam sa Capgeminijom počeo moj proces green carda, sređivanje papira. Međutim, kad sam dobio ponudu Deloitte-a, ako je odluka bila da prihvatim ponudu Deloitte-a, ja taj proces mora krenem iz početka. Pošto je proces vezan za firmu. I to je sad bilo ono to vaganje, da li ću da ostane, završim papir ili da pređem u Deloitte, ali ipak Deloitte je, mislim, brand broj 1. Deloitte je Deloitte, da. Tako da sam ono rešio da pređem. I što je najveća fora, u Deloitte-u sad čekaju 6 meseci da se dokažeš pre nego što krenu da ti rade papire. Tako da je ceo taj proces nama malo,
da kažem, izgubili smo neki godinu dana u tom procesu za papire, ali se isplatilo na kraju. Sad, da pokušamo da to objasnimo tako da ljudima bude jasno. Recimo na našem primjeru nekom rukovodilac, pa šef, pa direktor smene, pa kakav je po stepenima, kako si se tu, kako si rastao po pozicijama? Da, da, konsultingu, u konsultingu je to malo drugačije, znači vi nemate formalnu organizaciju, sad ja imam ovaj sektor, pa imamo ono tu neke šefove, pa ispod šefova ljudi, tako i dalje. Laječki, u konsultingu imate nivoe, znači ti kad završiš fakultet, ti si dobiješ najnižu poziciju, znači analist, kad se zaposliš, onda provedeš dve godine kao analist, onda dobiješ senior dobiješ consultant poziciju, to je recimo, ja pričam sad neke pozicije za Deloitte, ali su slične tu. Znači dobiješ neku poziciju konsultanta, nakon tri godine još i tako dalje dobiješ neku poziciju senior konsultanta, onda prođeš nekoliko godina, dobiješ poziciju menadžera, prođeš nekoliko godina, dobiješ poziciju senior menadžera. Koliko je bilo tu tvojih godina? Od kad si ušao u Deloitte? Pa ja sam u Deloitte ušao 2013. Da, da. 2013. Znači, meni je trebao 10 godina da dođem. Ja sam za 10 godina... Ne, ovo je prošlo... dobro, neka slušaju ja naši u Srbiji. Ja sam za 10 godina. Da. Sad, kako idete više, razmaci između pozicija su, odnosno godine koje treba provedete na poziciji su veće. Naprimer, između te senior manager pozicije, gde sam ja bio pre ovog unapređenja, do te najviše pozicije obično prođe negde 6 do 7 godina i tačno je prošlo, ja sam unapređen u tu senior manager poziciju 2018. i evo 2024. sam došao do ove. S tim što je, opet naglašao, mislim, to je jako bitno i zašto se ovo smatra velikim uspehom. Znači, kad vi dođete do te senior manager pozicije, treba da idete na najviši nivo, nije to ono regularno, samo to mi sleduje posle 6 godina ne, ili da, tako nego dalje. Nego moraš da zaslužiš. Nego vrlo mali broj ljudi ide gore, a ostali koji ne mogu da odu gore, obično ili ostaju na tim pozicijama ili idu u druge firme. Ima ona pesma, neko to gore vidi sve. Ko je to video gore? Ja si i u razgovoru on pitao, da li je to Bord. Ko to vidi i kaže, Bojan Čivic? O, pa mislim, to je generalno, mnogo ljudi to treba da vidi. Imate tu nekog broj jedan? Ne, imamo, ili... ima, mislim, sve to, znači vi imate, ja kažem, imate tu organizaciju i onda organizacija uglavnom ide po projektima, a svako od nas ima nekog, to nije šef, jer on vas formalno ne ocenjuje i tako dalje, nego imamo kouča sa kojim, koji tu smerava u karijeri i tako dalje, to je obična osoba koja je za stepenicu dve na višoj poziciji od tebe i tako dalje i onda te usmerava, to sam ja imao do ove pozicije sad. Imate, ovaj, da kažem, vi imate sad opet tu organizaciju, ja sam recimo u sektoru za bankarstvo, Banking Capital Markets, i sad tu imate neke lidere koji na kraju godine vas, da kažem, ocenjuju vaš rad i tako dalje, ali oni ga ocenjuju na bazi nekog feedbacka koji dobiju od svakog projekta na kome vi radite u toku godine i tako dalje i od različitih ljudi. Tako da, poenta priče je da vi tamo dobijete feedback od mnogo ljudi, od klijenata i tako dalje i onda se sve to evaluira na kraju godine i onda kažu, e vidi, ovaj je ovde i tako dalje, onda nas rangiraju. E sad, koliko Bojana Đirića ima u Deloitte? Gore u vrhu. Koliko je MVP, koliko je opić? U ovoj poziciji, evo to, da kažem, to su, ja mislim da Deloitte u Americi ima negde oko blizu 180.000 ljudi. Tako je. Znači, i sad, najviše pozicije, ima tri pozicije koje se tako zovu, to su Principal, Managing Director i Technology Fellow. Ja sam, znači, Technology Fellow. Znači, svako ima neke svoje zaduženja, znači, principali su više da otvaraju neka nova tržišta i tako dalje. Managing direktori su više da unutar firme rade organizaciju, a technology fellows su
sive eminencije za tehnologiju, nove tehnologije i nove proizvode i tako dalje. E sada, ono što je interesantno, ta technology fellow pozicija je prilično, da kažem, nova u Deloitu. Ja se mučio da nađem, izvini, kako bi srpski preveo to technology fellow? Pa toga u srpskom nema dobar prevod. Tražim samo u Wikipediji. Recimo u nekom akademskom svetu i tako dalje, recimo u Engleskoj, sad sam gledao skoro neki film, recimo Cambridge, Oxford i tako dalje, ti sad imaš neke, imaš profesore tamo, ali tako? Ali onda kad neki profesor bude posebno istaknut i tako dalje, on uđe u taj fellowship, fellow i tako dalje. Znači, generalno, prevod je, fellow je neka pozicija koja kaže ti si jedan... Šta fellow znači, bukvalno, u engleskom jeziku? Pa fellow, kao, mislim, u engleskom jeziku ima više prevoda, teško ima više značenja, ali suština je da ti kažeš, ok, ti si jedan od malog broja, recimo, akademici su, recimo, ili doktori, akademici su, recimo... Specijalna grupa. To je takva neka pozicija. Kad ti u svojoj oblasti dostigneš sam vrh, recimo, evo recimo u nauci, ti kažeš ja sam profesor univerziteta, tako, to nije najviša pozicija, nego kad postaneš akademik, onda to znači da iza sebe imaš... Da, pitaću ponovo laički. Jer ti donosiš odluke, jer ti naređuješ, jer ti određuješ, ili i dalje osvajaš nova tržišta? Pa jedno i drugo, znači i treći, zavisi, četvrti, peti. Jer taj posao konsultinga je jako zahtevan i jako komplikovan iz prostog razloga što vi niste usmereni da radite jednu stvar. Mi imamo recimo tri dimenzije. Koliko ima vas na toj poziciji? Na toj poziciji, to sam teo da kažem, znači 180.000 ljudi ima, je sad ovih partnera i managing direktor ima negde oko 2.000. Dobro. Znači, a technology fellow samo 80. Uf, da. Za ovo vreme dok je Bojan se peo ka technology fellowu, šta je Bojana radila za porodicu i za Bojana? Pa za Bojana uglavnom ga podržavala. Jeste ga vidjeli često? Pa, znate šta, Bojan je jako posvećen, znači kod njega je nauka, učenje i porodica. Znači, on jako malo vremena provodi, sada da, znate, kao ljudi vole da izađu da popiju kafu, da sede sa društvom. Bojan i kada to radi, on svoje slobodno vreme usmerava na porodicu, čemu sam ja jako zahvalna, jel? Da. Ali, obzirom da smo iz iste struke, da ja znam šta znači da smo praktično odrasli zajedno, zato što smo se upoznali jako mladi. Da, Bojan je takav bio od početka. Nije Bojan... Nije Bojan... Piroćanac, izvorac! Nije on bio, on je uvijek bio tako nekako specifičan, vrlo posveđen i vrlo dobar muž, prvo to da kažem, ali posvećen i meni, ali je uvek nalazio vremena da on sam napreduje i uvek je želeo da napreduje. A ono što sam ja videla, ja, znate, možda neki drugi ljudi kažu pa daj, ti nemaš, neke druge žene kažu ti nemaš vremena za mene, nemaš vremena da odemo ovde, da izađemo. Ne, ja sam imala tu neko razumevanje za njega da kada je on fokusiran, kada on želi, ja sam želi da napreduje ili da nešto novo uči. Ja sam znala da on to radi ne zbog sebe, on to radi zbog sebe, ali radi i zbog nas zarad našeg boljeg života i našeg uspešnijeg života. Ali to je samo interesantno, samo ovaj kažem. Znači, to jeste, jer sad, mislim, ima nekih perioda i u životu i u profesiji kad ono, nekad ide malo sporije, pa imaš više vremena i tako dalje, ali nekad, evo sad recimo se, kad se pojave neke nove tehnologije kao ovaj generative AI i tako dalje, onda ja recimo... Samo prevodim, molim te. Pa taj veštačka inteligencija. E to, da. Ja se toga plašim. Ja recimo kad uđem u tu neku priču, da kažem, hoću da provalim to, ja se bukvalno isključim, uđem u to, ja sam ono dan, noć, prepodne, popodne, vikend, i tu stvarno mi jako znači ono da ona ima razumevanje za to, mislim, ona, otprilike ona kaže, Bojana, ja sam izašla iz kuće,
klimni glavom da si razumeo da, ono, da sam ti rekao. Da, deca za to vreme? Pa, deca za to vreme su imale dobar primer svog oca. Odlično. I... Gde su bili, u kojim godinama, da ne računamo? Pa, evo, Miloš je, kada smo otišli, Miloš je završio 6. razred osnovne škole, a Anja je krenula u Americi u 1. razred. Znači, ona je ovde bila u predškolskom. I sve to vreme sam se ja trudila da njima pomognem i da radim sa njima i da ih posvećujem dosta vremena i jezik da savladaju. Ali brzo su, brzo Anja za jedno leto naučila Miloš isto. Pa i Miloš isto, oni su dosta, deca to brzo upijaju, tako da su se oni dosta brzo prilagodili. Ja sam to vreme koje nisam radila zaista posvetila njima i mislim njima i Bojanu i porodici i mislim da je to dobro uticalo na našu decu da u stvari se lakše prilagode, a s druge strane da izrastu dobre ljude. I gde su sad? Sada Miloš je završio koleđ. Miloš je završio 2020. fakultet u Njujorku, ekonomiju. I, ali on se vratio, on je trenutno u Beogradu, jer otvorio je sa svojim društvom, želeo je da proba neki bar, kafić i tako dalje. Ugostiteljstvom da se malo bavi i u stvari ima dva mesta na kojima radi, koje uspešno vodi, ali ih on vodi u finansijskom smislu, u nekom marketinškom, on je suvlasnik, on je vodi... Odlučio se da se sam bori dalje. Da. Da, pa to sam mu, ja sam mu isto pričao i mislim generalno i to stvarno mislim. Da. Ovo što ja radim je super, ideš, dođeš do nekog nivoa i tako dalje. Ali mislim da je isto jako zahvalna, jako teška karijera preduzimača, da budeš sam svoj gazda, to vi najbolje znate i tako dalje. Da. Posebno u Srbiji. Teško jeste, ali opet sa neke druge strane... Jer on više okrenut IT-u nego financijama. Ne, on je baš, on je baš ekonomiji, on je vrlo kreativan i... u smislu, nije uopšte čak ni fokusiran za pojedinu profesiju, ima ideje, pokušava da ih realizuje i to je to. Jesi on odlučio da živi u Beogradu ili je to neko privremeno vreme kao vaš? Pa to je trenutno, to je trenutno, trenutno su ti njegovi poslovi u Beogradu i on najviše vremena provodi ovde, sad on bude u Njujorku recimo 2 puta po mesec dana ili tako nešto. Da vas vidi. A i opet, sa druge strane, različiti su, sa druge strane, Anja je sobučila. E, Anja, gde je Anja? E, da. Anja je trenutno na fakultetu, ali Anja je dosta... Koja godina? Ona je završila 2. godinu, ali je Anja u stvari završila po nekim njihovim bodovima, Anja je završila 3. godinu. Anja užurbano završava. Anja je tu povukla dosta na svog tatu, da voli jako da uči i da je jako ambiciozna. Isto je ekonomija, šta? Ne, ona je na pravima. I ona sada hoće da studira prava, s tim što je u Americi specifično, zato što završavate 4 godine normalnog fakulteta, to se zove kao pre-law ili pre-prava, što je sada trenutno to tim političkim naukama, a kada završi to onda polaže prijemni, onda upisuje fakultet za doktorske pravne studije koje traju 3 godine. Pravo su tamo praktično... postdiplomske studije. Da. Se ona odlučila da se okrene Americi? Pa možda. S tim što ona želi da uzme to usmerenje na tim pravnim naukama, da to bude neko korporacijsko pravo ili corporative law, što se tamo kaže, ili neke ljudska prava, sad vidjet ćemo kako će da se usmeri na to. I ona kaže da samim tim kada to završi, ona može da radi bilo gde u svetu. Sad sam upravo, kad sam Bojanu predložio pre neki dan, ali sam to predlagao, kako ja to kažem, na prste, oprezno, da se okupimo u izvoru. Da, da, da. Na izvoru u izvoru. Da, ja se naježio. Tamo gde je krenula, gde je rođena porodica Ćirić, tamo gde su izvori, tamo gde je deka, baka, da tu, i ja ću biti uporan da tu moju želju, da li ovo ili neke druge godine. Evo, malo ako idemo dalje, to moji su sišli sa Basarovu izvora. Da, ili, dakle, i samo da znate, ovi koji su gore planinci,
To su veoma oštrovni pastiri. Da, da. To, da znate i to. Znam i to. Da, vi, vi dole sa Dunava. Da, da, da. To mi je bila želja. Tako da nadam se da, da ćemo to upriličiti. Znate šta su tronoške, one male stvari? Znam kako je. Da sedimo, ja kad idem u sela, ja volim da sednem sa, sa ljudima tamo, mi kažemo krstato. Da, da. Razumete, i da pričamo. E sad, vraćamo se u Njujork. Polica Ćirić. Da. Budi se, treba da doručkuje, treba da ruča, treba da, kad ste zajedno, treba da spremi. Kako to radite? Gde kupujete meso, hleb? Pa, znate šta, nije to teško. U početku je... Obične te... stvari me interesuje. Obične stvari. Pa imamo mnogo marketa, ima, imate veliki, veliki izbor toga. I u početku je sve onako da sve probate. Izvinite, gde ste, u kom delu? Na Manhattan. Na upper... Da. Na ono, upper east side. Na... Sto stanovi... Da, mi smo, da, mi smo ovaj, penthouse, da. Da, mi kad smo došli u Ameriku, mislim, ono, gledao sam ja sve to istraživo i onda smo našli stan na Roosevelt Islandu, to je, da kažem, neko malo ostrvce između Manhattana i, i, i Queensa. Dobro. I baš preko puta Ujedinjenih nacija. I to je bilo onako baš simpatično ostrvce, to je recimo 2 km dužine, 200, kilo, 200 metara širine, bravo, da. Baš malo. Tu živi jedno 10.000 ljudi i to je baš kao mali gradić, jedno kopirat. Da. I jako internacionalno, zato što mnogo radnika koji rade u Ujedinjenim nacijama u stvari je živelo na tom ostrvu. I, ovaj, i plus je bilo dobro za decu, nema saobraćaja, nema gangule, znači ti sa one ludnice u Manhattanu dođeš na ostrvo i to je mirno. Tako smo mi tu 10 godina... 10 godina smo živjeli, ali smo ono... iznajmljivali stan, postanarski život, što bi se rekao. Dobro. Ali smo onda ovaj, uspeli nakon, da kažem, tih 10 godina i gomile bačenih para, na kiri i tako dalje. Da, da. Sada to mogu kažem, to su samo recimo 500.000 dolara samo kiri za 10 godina. Ono koliko smo mi bacili. Ovaj, na, o, namerno to kažem da vidite koja je to dimenzija u Njujorku. Da, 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 te relacije. Ovaj, i onda smo uspeli da kupimo stan i to na odličnom mestu, ono, Upper East Side, to je 10 minuta od Central Parka, tako da baš uživamo tamo sad. Baš, ja ne... E, dobro, sad hoćete da kupite nešto. Da. To 5 km, 10 km, 200 metara. Ne, to je sve u okviru kao kad izađete, evo sad ja izađem iz zgrade u kojoj živi moja svekrva u Tijabari i dobro. Sad imam pijacu, imam prodavnicu. Dakle, ja to sve imam. Sve ja imam, samo što ih imam nekoliko. Sve blizu tu. Apsolutno, preko puta ulice, na primjer imate, samo što je izbor veliki. Na primjer imam nemačku prodavnicu u kojoj kupujem najbolje viršle na celom svetu. Imam italijansku prodavnicu gde se kupuje šunka, pršuta, mortadela, sve najbolje italijanske stvari. Onda imam normalne markete kao što je Maxi, Lidl, u kojima možete da kupite najsvežije povrće, voće, meso. Imate organsku hranu, imate neorgansku hranu, imate za vegetarijance posebne prodavnice. Mi baš živimo u tom delu grada gde, gde je stvarno ogroman izbor, i, odnosno sjajno je mesto za živjeti jer imate sve, znači ono, od marketa, preko restorana, čak ima i ovih radnji, ono, za da. Ključeve. Ima li neka srpska? Tu, u tom delu nema se. Pa nema, zato što srpski je najveće, da, najveća srpska populacija je u Astoriji i u, to je Queens, to nije na Manhattanu, to je u Queensu, što nama isto nije daleko i ima srpskih prodavnica. Tako da mi vrlo često i vrlo rado idemo u naše prodavnice da kupimo plazmu keks, da kupimo ajvar, da kupimo čokolade i ovaj, svega čega se uželimo iz Srbije. Krem banalice. Ajde, relacija neka. Koliko je kilogram viršli? Pa sad ću vam reći. Znači, kilogram viršli je oko 30, možda 5 dolara. Što je reda veličine između 3,5 i 4 hiljade dinara. Kilogram. Kilogram. A jedna vekna odnosno, ona... Odnosno jedno pakovan. Da. Da. Ova naša kuhleba. Hleb je jako skup. 6-7 dolara. Zavisno koliko. Možda onaj francuski manji, on je oko 3.
To je koliko? To je 300 dinara. Kilo, kilo leba? Ne, ne. Pa manje. Manje. Pol kilo. Da, da, da. Hleb je užasno skup. Mi smo jedno vreme čak, dok smo živali na ostrvu, imali smo mašinu za hleb i onda smo sami pravili hleb. Ono, samo smućkaš sastojke. Domaćice, brašno, da, šećer. Da. Sve. Da, da, ali staviš u mašinu, pritisneš... Ne. Cena? Cena. Pa to ne znamo, zato što su brašno veliko. Brašno su velike, ali recimo, brašno, ako kupite u tom kosku, što je, na primjer, neki veliki maksi, ili što se kupuju velike količine, pa, recimo, tada je bilo, na primjer, 2-4, recimo, kilograma, je bilo 10 dolara, što je 1000 dinara. Evo, ja volim trešnje, recimo, trešnje su kilo, recimo, ja, ne, pola kilograma. Ne, ali kilo... je oko 8 dolara, 8-9 dolara, tako da, kilo, pošto da. Je pound, znači 900 dinara kilo. Znači su bile 400, da. Tresle su mi se ruke kad sam kupovao. Gde su paralela, dobro, primanja, obaveze i tako dalje, sve to neuporedivo, mi smo ovde nešto drugo. Mi kažemo skup je život ovde kao negde jeftinije. Kad bi napravili neke paralele, s obzirom na naše plate, na proseke, da. BDP, što se hvalimo i tako dalje, gde smo što stiže tih cena puta dva, puta tri, puta četiri, puta pet? Pa reći ću vam samo jednu stvar. Ranije, kad smo ranijih godina, kad smo dolazili, ja sad kad stignem u Srbiju, frižider je prazan, sve je prazno u stanu. Da. Ja moram da odem, na primjer, u Maxi i da kupim sve što mi treba. Jedna ogromna ona korpa je mene u tom trenutku, na primjer, koštala 10.000 dinara. Sada, posle nekoliko godina, ja odem u Maxi i ja za 10.000 dinara kupim jednu kesicu. Nečega. Mislim, one male Maxi kesice. Tako da mislim da je jako sve poskupilo i u Srbiji. I vrlo često razgovaram i vrlo često se pitam, pošto znam da plate ne rastu tako mnogo, kako ljudi u stvari opstaju, jer mislim da je baš dosta... inflacija je velika i u Njujorku. I u Americi ogromna inflacija, znači... Ogromna inflacija i tamo. 30% sve otišlo, ako najviše. Ako najviše. Ono, u nekim segmentima, restorani, ono, to je sve sad... užasno. Ali ovde su naši ljudi snalažljivi i vrlo su optimistični, ne znam kako da kažem, uvijek su svi nešto dobro raspoloženi. Mi sve kao čekamo, bit će bolje. Da, ali su i nekako dobro raspoloženi. Mi kad dođemo, svi su raspoloženi za kafu, tu povlačimo liniju jer smo se Bojan i ja dogovorili da politiku da, ne pipamo. Da. E sad, ako hoćete da idete, Bojan predložio da idete negde, gledajte neki dobar film, da. Ili da idete, ne znam, na večeru, ili idete svojim kolima, zovete taksi, kako je prevoz ima, kako to se krećete? Da, Njujork je najspecifičniji grad u Americi po tom pitanju, zato što, recimo, gde god drugde da živite u Americi, vi bukvalno morate da imate kola, i to ne jedna kola, nego ako hoćete se krećete, svaki član porodice mora da ima tako kola. Tako da. Međutim, Njujork ne, evo ja za 13 godina u Njujorku, ja uopšte nisam kupio kola, nemam kola, jer mi ne trebaju, u principu, pošto mi uglavnom, da kažem, se krećemo po Manhattanu i tako dalje, prevoz je sjajan u Njujorku, znači vi od tačke A do tačke B stižete vrlo brzo. Ne, šta koristite? Metro. Da. Druga stvar, imate ove Uber i Lyft, to je kao The Car Go, recimo u Srbiji i tako dalje, znači te taksije na poziv kroz aplikaciju, to vam je druga opcija. I treća opcija, ako mi treba, recimo sad čerka mi je studira na Long Islandu, to je neki stotina kilometara od nas i mi sad treba da idemo nešto da vozimo i tako dalje. Ja jednostavno imam, pored mene imam Avis, iznajmim kola, odem tim kolima, završim posao, vratim kola i to je to. Jer generalno, u principu, nema neke ekonomije, osim ako sad na ovoj hoćeš da bacaš par ili tako dalje, ali nema ekonomije da ti u Njujorku imaš kola, kad plaćaš garažu, plaćaš osiguranje, sama kola i tako dalje. A generalno, ako ne ideš van Njujorka, ti ne možeš ni da ih voziš, jer kad kreneš kolima, ti stigne, tebi treba duplo više vremena nego metrovom ili tako dalje. Gledano očima Srbije, da? Očima Srba, kako vi doživljavate
nećemo politiku, kao ljudi. Kako vi doživljavate Amerikance? Vredni, nisu vredni, gostoljubivi, nisu gostoljubivi, prijatni, nisu prijatni, gledaju svoj posao, neće da kažu dobar dan. To me interesuje. Pa, New York je specifičan po tom pitanju, zato što u New Yorku imate raznih naroda, nacionalnosti. Da, ne znate ko je. Ko je Jenki, ko nije Jenki. Da, ali ono što, što ja mogu da kažem, da se ja lično nikada nisam osjećala strancem. I New York je specifičan. I New York je specifičan po tome da ja sam, kad smo mi otišli u Ameriku, ja sam se bojala kakav će moj akcenat biti, da li ću ja dobro, da li je moj nivo engleskog toliko dobar da ja mogu da se sporazumem s ljudima. Da. To tamo nije bitno. To je, znači, možete i rukama nešto da objašnjavate, niko vam to neće zameriti. Znači, bitna je sama komunikacija. Ali ono što kažem, svi su jako ljubazni. Vi kad uđete u prodavnicu, uvek vam kažu dobar dan, kako ste, da li nešto želite, ali vas niko ne uznemirava. Ako kažem da, ja sam ušla samo nešto da pogledam, niko vas ne uznemirava. E sad, naravno, kao i svuda u svetu, ljudi se bore za svoj život, za svoje pozicije, tako da na poslu isto imate problema. Ja verujem da je to svuda u svetu, da se svako gura i probija najbolje što može. Da. Yeah. Da ostvari neki svoj cilj. Tako da je to jedna velika borba za opstanak. Ali Amerika i generalno, recimo, ja sam pre nego što sam otišao u Ameriku, ja sam putao i po Evropi i dosta radio i tako dalje, ogromna je razlika. Znači, u Evropi je ta neka komponenta balansa između života i posla, da kažem, dobro postavljena. Znači, ja recimo i u Engleskoj kad sam radio, tamo dođe 5 sati, znači u 5 sati nema nikoga, 5.01 nema nikoga u kancelariji, znači svi su, da kažem, van. U Americi je taj posao se jako forsira, znači mnogo je ta kultura rada je u tom smislu da ono, si usmeren na posao, fokusiran na posao, taj balans je mnogo više na poslu, na privatnom životu, tako je. Nema empatije, znači ono, ne možeš, ono, sad nešto ti se desi, ne ide ti tako dalje i sad sedneš, kukaš i plačeš, da drugi se sažale i tako dalje, niko neće te pogleda, znači ustani sam i kreni dalje. Ustani i boriš. Tako da, mislim, surova je Amerika u tom nekom smislu, znači jednostavno traži jake ljude. Kako je dobiti prijatelje u Americi? Teško. Jako teško. Jako teško, znači imate, mi kad smo živjeli na Roosevelt Islandu, tamo je i ima nekoliko srpskih porodica, tako da smo se mi tako malo upoznali te porodice, pa smo se u početku družili sa njima. A onda, znate kako, vremenom, ne znam, idete, recimo, mi smo imali naš dobar prijatelj Zubar, pa onda on ima nekog svog koga poznaje, tako da smo tako uspostavljali kontakt. Sve ostalo, ljudi nemaju vremena. To je, vreme je najskuplje u Americi. Nema rođendana? Pa... Gosti za rođendan? Pa ni blizu kao ovde. Ni blizu kao ovde. Ima toga, ali ne tako puno. Ne tako puno. Ne tako puno. Mi sa prijateljima, mi se nešto družimo, pravimo roštilje, izlazimo, idemo na pozorišne predstave i tako dalje. To su opet naši ljudi. Ja sad ne mogu da kažem, mi smo imali... Mi nemamo, recimo, van naših ljudi, mi nemamo prijatelja Amerikanca s kojima se družimo. A tamo na poslu, Bojane? Da, pa evo na poslu, da. Na poslu, da. To je ali recimo... Ajde, dođi večeras kod mene. Ali znate šta, relacije su velike. Posao i privatan život su prilično odvojeni. Retko kad se dešava da... Dobili smo ponude. Ja sam od kolega, ali idemo na neka venčanja ili dobijamo neke pozive za krštenje dece. Ali to nije da hajde dođi, hajde da se vidimo i da popijemo kafu, da popijemo piće, da se malo družimo, da gledamo... Ti odeš na taj događaj i posle toga nije ono, ajmo svaku drugu nedelju. Pomenuli si neke Srbe. Kako... stereotipno pitanje da sad i Bojana i vas pitam, kako vas gledaju kao Srbe? Pretpostavljam da ih to apsolutno ne zanima. Mnogi ne znaju da definišu Srbe, razliku između Srbije, Sirije i Sibira, otprilike to se često bude. To je,
A kako sretali ste se sa Srbima? Da. Da li se menjaju Srbi po shvatanjima, po svemu, po srbovanju? Ima tamo, čujem, u Čikagu ima, ima tog nekog nacionalizma, okupljenja u nekim crkvama. Vi ste drugačiji ljudi, pretpostavljam da vas to nije zateklo. Ali to je, mislim da je svuda isto, znači vi imate različite ljude, znači imate i različite, i neke strukture ljudi, i nekog socijalnog statusa, i nekog obrazovnog statusa i tako dalje, kao što imate i ovde, imate i tamo, znači, i generalno, znači, mislim, ne može se generalizuje, to samo hoću da kažem. Ali ono što sam ja primetio, recimo i moje iskustvo, imali smo prilike recimo da vidimo neko okupljanje nekih kineskih Kineza, recimo, i tako dalje. Mislim da neke druge nacije, recimo poput njih, ili da ne pominjem jevrejsku zajednicu ili tako dalje, imaju tu neku, da kažem, društvenu svest ili nacionalnu svest ili tako dalje. To mislim, da. Da oni nekako pomažu jedni drugima, sad ovi novi što dođu, gledaju da ih socijalizuju, da im pomognu i tako dalje, imaju ta neka okupljenja. A Srbi? Mi nismo tako. Mi nismo tako. Ovo kad je bilo bombardovanje, da neko pitao, ili vas neko pitao, ili nam je... Za bombardovanje? Ne, mislim, generalno malo... Ne, to sam uzeo kao nešto što je bilo mega svetska reakcija. Da, pa zavisno i sporadično. Mislim, već je mnogo vremena i prošlo od cele te priče, tako da, kažem, tamo ljudi... I ja ono što mogu da primetim, i pogotovo u New York, koji je ono... kreće se ono brzinom 300 na sat, 216 na sat i tako dalje. Jednostavno ljudi nemaju vremena za tako neke stvari. Kad se okupite uveče, kad se svi kući, gledate neke naše kanale, šta znate o Srbiji, ja sam slobodan da kažem da vidim da Bojan prati naš portal, jer je pirotski baš... Naš portal je rođeni Piroćanac, ja ga tako zovem. Kako uzimate informacije iz Smedereva, iz Pirota i Srbije? Pa uglavnom preko interneta, ali mogu da vam kažem da smo mi, pa mogu reći i naša deca, da smo onako kao čardak ni na nebu ni na zemlji. Mi smo, živimo već, mogu reći, dugo tamo, ali se mnogo više bavimo situacijom u Srbiji nego što se bavimo situacijom u Americi ili politikom u Americi ili bilo da pratimo njihove vesti. Da. Pratimo njihove vesti u smislu ako su neke sada debate za predsjedničke izbore ili ako je vreme u pitanju ili neki ekstremni događaj. Ali evo ja za sebe kažem svako jutro otvorim telefon i pogledam šta se dešava. Pogledam naslove u našim novinama. Pa čak i pirotski. Neću da vas pitam za reakcije kad gledate to. Neka to ostane. Da, neka to ostane. To smo rekli, ne ubacujemo. To je za to, ne smemo da pričamo. Za kraj, samo da vam kažem da razgovaramo sat i tri minuta. Da, prijatno. Evo šta, interesuje me, ja sam to Bojana pitao. Koliko mi u Pirotu, koliko vi u Smederevu, koliko mi u Srbiji koristimo ovu pamet preko puta mene? Mogu reći jako malo. ne mogu reći ni nedovoljno, nego uopšte. Bojan je vrlo, mislim, ja sam možda subjektivna, zato što je Bojan moj suprug i... Zato samo vi što... slobodno, ovde ali može je, sve da se kaže, da, samo napolite. Ali je Bojan vrlo specifičan i jedan redak potencijal koji, ja mislim, Srbija ne koristi uopšte. Vi to pokušavate da na vaš način da ga intervjuišete, da razgovarate s njim, da pomognete drugim ljudima, da vide šta je on u stvari napravio. Ja to vidim kao vodu. Kad sam žedan, ja to vidim. Ja kad vidim Bojana, ja bih teo da cela Srbija zna. Evo, pokušavam sad da vam kažem, da otkrijem tajnu. Pokušavam da se pojavi na nekim televizijama gde imam svoje prijatelje. Ali sad gledam kako to, da li Bojan može, ima termine i tako dalje.
Razumete? Pa Bojan jako voli Srbiju, jako voli Pirot i ja mislim da njegove... Mi smo sentimentalni Piroćanci, da znate. Jako, mi imamo taj, tu žicu. Srce. Da, srce. Srce imamo i dušu. Dušu. Da, srce i dušu. I ja mislim da Bojan svojom ekspertizom, svojim idejama ili nekim svojim usmeravanjem ljudi kako nešto treba da se uradi u toj informacijalnoj... Da ga vi vidite u Srbiji, koga bi on mogao da savjetuje? Pa, znate šta, evo da pođemo od toga da mi smo... Predsjednik vlade, neću... Pa, ja ne bih išla na taj neki nivo, ali mislim da profesori ili neki ljudi koji su zaista stručni, koji bi trebalo da imaju malo više uticaja na razvoj Srbije. Jer može Bojan da bude član Srpske akademije nauka? Ne, ne. Pa... Pa ne, u principu, mislim... Ne bi sad... Ne, mene interesuje to. Ne, ti si sad Bojan Ćirić. Mene interesuje da li čovek takve kapaciteta i takve pozicije može da bude. Pa, u principu, ako se bavite nekom akademskom karijerom ili umetnošću, to su sad neki kriterijumi, ali dobro, stvarno da. Ne bih... Ja sam ipak u nekom ovom profesionalnom praktično, segmentu da. I tako dalje i ne bi ja sad da pričam te ova pozicija, ovoga savjetujem ili ne znam šta. Moje više, da moja karijera je skola, evo sad skoro 30 godina i za tih, mislim, ono ja što kažem, život me nagradio da sam stvarno prošao, krenuo od Srbije, prvo od Pirota, pa do Beograda, pa do Njujorka, radio po Evropi i tako dalje. Da kažem, ta sudbina o kojoj smo počeli razgovor da. Me nagradila sa tim da prođem taj put i na tom putu sam ja stvarno pokupio... Ali ti si spreman, Bojane, da za svoju Srbiju, ako te neko da, pozove, absolutno. Nešto pa, kažeš, nemoj pa, ti zoveš ovdje, pijete ja kafu, ovo je mnogo bolje. Pa ja ne samo za Srbiju, mislim, ja niko, kogod mi se obratio za pomoć, a da sam ja mogao da pomognem, u bilo kom smislu, da li je to profesionalno, da li je to preporuka ili nešto privatno, ako mogu da pomognem, ja sam to uvijek uradio, tako da to me, kod mene nije sporno. Da. Ajde da izvolite. Da, samo sam htjela da kažem da njegovu, u stvari, tu ekspertizu i tu neku budućnost koja je svetska Bojan budućnost. Bojan je skroman, neće kažem, kao što vi. Koja je globalna budućnost. Pa tako mislim, zaista moram to da kažem, ta veštačka inteligencija koju mi zovemo, koje ste vi rekli, možda se plašite. Da, ali ja je, se plašim, da. Ali je, ali je u stvari, tu veštačku inteligenciju treba usmeriti na pravi način. Dakle. I za prave ciljeve. E, ja mislim da je Bojan od retkih ljudi na svetu koji se zada time bavi, što je prepoznato u Deloitu, jer zaista, ja kad kažem da ga neko drugi prepozna, Deloit ga je prepoznao i Deloit, on je jedan od najboljih stručnjaka u svetu, u veštačkoj inteligenciji, u Deloitu. Tako da zaista tražim, znači stalno radi neke prezentacije sa čitavim svetom, Novi Zeland, Australija, Japan. Znači čitavu noć on 24 sata ima zakazane sastanke sa raznim ljudima iz raznih delova planete. A Srbije me ne zove? Pa ne, pa za sada ne. Da. Za sada ne. Pa dobro, očigledno da kažem u tom nekom tehnološkom smislu ipak ovaj zapadni svet, pa ova Amerika, da. Engleska, mnogo dalje, da. Brže usvajaju, da. Dobro, još ćemo. Ti si školski drug sa Vladana Vasića. Da. Ne bih da to razumeju tako, ali sticam okolnosti da, jesi. Da. To, niti ni ja nismo krivi što jesi. Niti ja nismo krivi što je Vladan Vasić gradonačelnik. Ja ću generalno pitanje postaviti. Da li te Pirot zvao za nešto? Da li Pirot zna... Bojan je cvet iz Pirotske bašte. Da. Ja ga tako zove. To je divno. Tako da li neko hoće da pomiriše taj cvet? Da, pa jesmo. Gospođa, ako on ne bude, da, on da, će upa. Malo da... Da, ja znam kako će, vidimo se po licu. Ne, jesmo mi stvarno razgovarali pre par godina. Mislim da tu ima par... Ko te zvao životat? Pa razgovarali smo baš s Vladanom. A sa Vladanom? Da, dobro. Školski čao. Da, razgovarali smo baš o toj nekoj perspektivi razvoja IT industrije u Pirotu i tako dalje. Tu smo nešto počeli da radimo, ali nismo nešto dalje odmakli, sad ja to ne mogu da kažem da je niti njegova, niti moja krivica i tako dalje, ali i gde se krenulo, ali mislim da... Niti se nudiš. Da. Gospođo, ajde vi malo plastičnije to kažete.
Pa jesu, moram da priznam da su razgovarali, Vladan je dolazio u New York i u više navrata su nešto... Jeste se viđali? U New Yorku smo se viđali. Da, o, bravo. Da. U više bravo. Navrata su nešto razgovarali i ovaj... Sada, što Bojan kaže, zaista to nije ničija krivica, to je nešto sada, svako ide nekim svojim putem, ali Pirot sam, ono što sam ja i svojim životom u Pirotu i prijateljima, kroz prijatelje, kroz našu decu, videla Pirot zaista ima perspektivne mlade ljude i izuzetno pametne mlade ljude. Evo sada mislim da recimo imaju taj, tu IT smerove ili bilo kakve i uglavnom dobra deca izlaze iz Pirota i to treba negovati. Ja mislim da je u to u stvari, ako se to bude negovalo, da će se u stvari Pirot imati način da prosperira. I mislim da je bitno da su ljudi jako bitni. Ja sam recimo, ja sam stvarno fasciniran, ja sam gimnazijalac i završio sam gimnaziju i tako dalje. Ali sam fascinant. Ko ti je bio razredni? Petar Rančić. A, da. A ko beše direktor u to vreme? Kivica je bio. Kivica? Da. Pokojni. Da. Ali fasciniran sam transformacijom. Tehničku školu sam mislio od šupa do tehničke škole. Evo informacija za tebe. Jedino je tehnička škola... Sve upisano. Knap, video se sve. Jedino upisano sve. Tako da, eto, to je model neki gde... ljudi treba prate šta se dešava i da se menje u skladu sa tim i da... Moja neka, ako ja mogu govorim o svojim kvalitetima, je da kad razgovaram sa ljudima, ja iz razgovora, evo sad sa vama dvoje, ja imam još 1000 pitanja iz različitih oblasti. Recimo, jedno je, tema je sistem naš, kad je u pitanju školstvo, onda planovi upisa. O, da, to je. I za kraj, vi ćete se skoro vratiti. Pirot i Smederevo ostaju ovde. Kakvi su vaši planovi? Vas dvoje ste gledali napred. A hoćete li se okrenuti jednog dana? Mislite da se vratimo? Da. Pa razmišljamo o tome. Razmišljamo o tome u stvari dok nas noge služe i zdravlje služi. Naravno, neka Bog da. Po jedno vreme provodimo... Delimično, parcijalno. Da neko vreme provodimo, na primjer, u Srbiji, 3 meseca, 6 meseci, jednog dana kada odemo u penziju. Ili da tokom zime koje je u Srbiji... Mesto stalnog boravka bi ostalo... Pa ni to pa možda. Mislim da sad tipujem. Hoću da vas čujem kako razmišljam. Mi imamo neki plan da otprilike sad, daj Bože, se ostvari. Mislim, ovi do sada su ostvarili. Nema razloga da ne bude, ali mislim, neki plan nam je da, pošto smo mi isto morski tipovi i tako volimo dalje. Volimo sunce. da živimo na neke, kad se smirimo malo, kad ono penziju, živimo neke tri relacije, znači jedna je Srbija, u nekom periodu možda proleće, jesen, tako dalje. Provodimo neko vreme na Floridi u Americi i provodimo neko vreme na Mediteranu ovde sad, da će to bude Grčka, Kipar, recimo leta na Mediteranu, zimu na Floridi, a ostalo u Srbiji. Kuće pored Nišavu. Da. Obavezno. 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 I pored Dunava? Pa, pored Dunava, pošto smo već u Beogradu, može i ne mora, ali... Ali pored Nišavu, izvor, obavezno. Pa sad, ali ćemo izvor, ili ćemo tamo neki planinarski dom, stara planina ili tako nešto, to je možda ovako izazovnije. Dobro, i neka farma. I to može. Da. Evo vam ruk. Hvala vam lepo. Hvala vam mnogo na razgovor. Razgovarali smo dugo, sat i 30, ovo ćemo da izdvojimo dve. Završavam kako sam počeo, ja sam ponosan što je preko puta mene bio Bojan Ćirić, MVP, ja zovem MVP, on je naš pirotski Jokić i vi ste, ljubav jeste najvažnija, ali ponekad žene progutaju da bi porodici i suprugu bilo dobro. Hvala vam što ste često gutali, ne morate kažete da jeste, ali kad čovjek ima ciljeve, onda zna i kad trpi i kad se raduje da je sve to zajedno. Da je to, da. Sve deo zajedničkog života. Još jednom. Hvala vam. Evo ruka još jednom. Hvala vam. Hvala, bilo je super. Vidimo se.